Čekaj, kamera u bazu. Ajde, može. Može. Minirano tamo, jebate. Vi stvarno, jebate. To je sve minirano tamo, jebate. A, dobro je, dobro je. Idite malo više. Da, da, dobro je, dobro je. E, čekaj, samo... Ajde, doći ću ja drugi kamer. Što samo da se znači. Stani. Ti plevi, kad ne ti ne diši, tako.
Pazi, cisterna prvo nek stane polako. Nema nikoga, tamo treba da isporučimo gorivo.